Правый деталь. Йоу, стомак не крщи, а гладна сам. Йоу, не кабука доле. Брат. Том, стиже. Кое воче да узмем за компот. Шта се да чуе? Бака. Компот ће сачекати. Салате, скоро спремна. Какви су то звуци? Шеф. Треба проверити. Кид, зашто плачеш? Хочу да једам. Иди ћете ме нахранити. Желим нагетсе. Једноставно. У реду. Ей, бако, пробуди се. Види, време је да спремамо нагетсе. Пилетина за моју драгу внуку. Урадит ћу то. Пожурите. Наравно. Прво треба сипати уље у тиганј. Хоћеш ми дати уље, бако? Окей. Поклопац треба скинути и сипати уље. О, зашто тако мало? Не, треба више уља. Јао, не толико. Претерао сам, бако. То је превише. Гледе како се то ради. Пилетину треба насецкати на мале комадићи. А за похованје ће бити потребно једно јаје. Разбијам га и стављам у чинију. А у другу чинију сипам презлу. Одлично! Сад треба умочити пилетину прво у једну чинију, па онда у другу. Баш лепо! Рекла би, савршено! Сад пржимо. Бако, то је много далеко од савршенства. Види, ево шта су савршени комади. Али, то није све. Злато. Сва моја јела су скупа као злато. А ово јело ће бити буквално златно. Такву лепу храну Кет сигурно још није пробала. Вау, мислим глупости. Јао, није лако правити ове нагетсе. О, знам, могу узети смрзнуте. Одлично. Али знам како да их учиним још лепши. Треба ставити месо на ражић. Одлично. А сад ћу растопити сир. Како је бака поховал месо? Прво треба јаје. То. А уместо досадне презле ћу узети чипс читос. Треба га добро измрвити. Да, мислим да је баш супер. Сад ћу само умочити месо у чинију и може се пршити. Завршено. Одлично. Стављам на танир и могу служити. Želim prvo da probam narađaste. Super, osjećam čitos. A šta je ovo? Zlato? Uj, odvratno. Ali ovi nageci izgledaju mnogo dobro. I baš su ukusni. Ali ti si pobedio, brate. Wow, jeste čuli? Ja sam ovde pravi kuvar. Sad želim hamburger. Ništa lakše. Spremit ću sve za moju lepoticu. Mogu i ja to. Jao, da li moramo spremati od ovo? Ne sviđa mi se kako izgleda ovo mleveno meso. E, pa ne, Kate. Nećeš ga jesti. Nutella mi se mnogo više sviđa. Otvaram. A sad ću to namazati na lepinju. Što više. Nedostaje samo marshmallow. Najslađi hamburger je skoro gotov. Baš originalno, ali ja neću ništa da izmišljam. Klasična jela su najlepša. Slažem se s tobom, bako, ali moje lepinje će biti rumenije od vaših. Baš smešno, draga. Ispržiti lepinje može svaki. Ali niko osim mene ne može spremiti takvu ukusnu pljeskavicu. Jao, Tome, šta to radiš? To je vatrena kuhinja, bako, ne paniči. Novi trend u kulinarstvu. Vidi, moj hamburger je skoro gotov. I još žele bombona. O, baš liče na slaninu, jel da?
Pa ne znam, dušo. Eto, još jedno remek-delo je skoro spremno. Moja ideja, hamburger na spratovi. Okay. A osim pljeskavica, u njemu će biti slanina. Kora je odlična. Okay. I naravno, luk će dopuniti opseg ukusa. Sad nekoliko kapi italijanskog sosa. Eto, to je stvarno kulinarsko remek-delo. Remek-delo? Je li to pričaš o mom hamburgeru? Onda si u pravu. Za lepši ukus treba više sosova. Lepinju gore. I to je to. Jao, opet vatrena kuhinja. Vidiš, bako, od sad si ti u trendu. Odlučio sam da prelim svoj hamburger karamelom. Baš cool, zar ne? Tom, spalit ćeš celu kuhinju. Kate, prijetno. Wow, ovaj hamburger je tako visok. Baš je lep. Probat ću taj. Pa, suviše je prost. A šta je ovo? Slatki hamburger. Eci, peci, pec. Šef pobeđuje. To, najbolja sam. Vreme je za desert. Želim kolači. To je jednostavno. Najbolja sam u tome. O, hoću i ja kolači. Spremit ću i poješću pola. Pazi, dušo. Probit ćeš tako ruku u stolu. A vidi, eto kako treba. Polako razvaljati testo i seći kružići. To su budući kolači. Šta, kružići? Ne, to je previše dosadno. Ja ću napraviti kuću. To je to. Sad ide u rernu. I moje kolači isto. Dobro, vidjet ćemo ko će pobediti ovoj rundi. Kružić znači. Dobro, može. Dosadni su kolači bez punjenja. Siguran sam da će se Kate dopasti Skittles. Baš mi dobro ide. Jao, kakav miris. Jeste li završili? Dobro, sad ću ja ispeći svoj kolač. Pitam se, da li se to može uraditi u mikrotalasnoj? Vreme je da ukrasim svoju kućicu od medenjaka. Beli šlag izgleda kao da je na kuću pao sneg. I ograda od manšmelova. Nedostaje samo šećer u prahu. Da, svaka mi čast. Jao, takav je to miris. Stvarno smrdi na nešto. O ne, shvatio sam šta je to. Moj kolač. Upropašten je. Jao, ostao mi je samo ugalj. Tom, je li to hoćeš da me otruješ? Ovaj kolač izgleda sigurnije. A kakav je ukus? Divan, sviđa mi se. Probat ću ovaj kolač. Pa, nije loše, bako. Pobednik je očigledan. Opet sam najbolja. Sad mi spremite kajganu. I to mogu. Naravno, dušo. Lako, čak i ja to mogu. Bako, ponovo mi treba ulje. Ja opet se nasipa. Hajde. Jao, već sam to videla danas. Dragi, da li možeš barem kajganu da ispržiš? Vidi, polako uzimaš jaje i razbiješ ga. Pa, izgleda jednostavno. Uzimam i razbijam. Da, uspeo sam. Ako me si ostavio ljusku. Ajoj, šta ja radim ovde? Ja sam vrhunski kuvar. Kajgana stvarno ni moj nivo. Spremit ću nešto zanimljivije. Osim kore od naranđe mi treba. Smislila sam. Treba mi breskva. Jedna će biti dovoljna. Lepota. Kao žumance. Breskva. Ajoj. Jao, vatra. Bako, gorimo. Jao, u šta se pretvorila moja kajgana. Ta glupa breskva je za sve kriva.
Miri se, dušo. Vreme je da poslužimo jela. Da, i vreme je da ih probam. Prvo ću probati ovu lepu kajganu. Žumanca je tečno, baš kao što volim. A šta je ovo? Tome, opet ti? Nisam namerno. A tu je nešto zanimljivo. Breskva! Wow! Šef je spremila najlepšu kajganu. To nije fair. Dakle, sad će biti nešto zanimljivo. Želim krofne. Spremite mi krofne. To je lako. Da, da, bit će urađeno. Dobar izbor. Šta? Oni su već počeli da spremaju. Pa, testo je spremno. I seći ću krofne posebnim kalupom. 3 komada će biti dovoljno. Vreme je da ugrejem tiganj. Najvažnije je da nariktam temperaturu. Treba sipati što više ulja. Aha, izgleda lako. Hop! Tome, nemoj da dobijem infarkt zbog tebe. Smiri se, sve je pod kontrolom. Ups, šta ide dalje? Ulje, tačno. Mislim da će ovoliko biti dovoljno. Sad čekamo dok se ugreje. Šta, vi već pržite? Pa dobro, onda ću ja staviti. 1, 2, 3. Ja, užas. Ulje prskaju, jeda se. Tome, zašto si ga tako mnogo naso? Treba da spašavam svoje krofne. Kakav užas. Izgleda da je nešto krenulo naopako. Moje krofne su pokvarane. Ovo je neuspeh. Nemoj biti tužan, dragi moj. Teško s vama. A moje krofne su skoro gotove. Ukrasit ću ih. I seći ću ovdje. Aha. Čovek jede očima. Zato je izgled najvažniji. Sve mora biti lepo. Belisimo. Da, da, veoma dobro. Ali moje krofne će svejedno biti najbolje, čak i bez ukrasa. Svaka vam čast, a ja smislio sam. Treba mi malo sira. Super. I sipat ću ga u kalup za krofne. A za ukras ću uzeti svoj omiljeni Cheetos. Malo rada čekićem. Ovako. Jel on uopšte zna šta je krofna? To. Iskoristit ću ovo kao ukras. Odlično. Trebalo bi da ispadne lepo. Ali nešto nedostaje. O, bako, mogu li da ti uzmem ovo? Pa dobro, uzmi. Hvala. Tiganj mogu da bacim, a špora će mi trebati. Dalje mi treba folija. Dakle, umotaću svoje krofne sa sirom i stavit ću na šporet. Sad treba samo malo sačekati. To je to. Završio sam. Može da se služi. Šta je tamo kod vas? Wow, kako su sjajni i tako različiti. Počet ću od ovi. Wow, izgleda ukusno. Unutra još ima i fil. Ovo je stvarno ukusno. A šta je ovdje? Simpatični su. Probat ću. Šta je ovo, obična krofna? Nije nešto. A ovo šta je? Wow, pa ovo je sirna krofna. To je nevjerovatno. Ali ipak slatko volim više. Šefe, ti si pobedila? Da, da, znala sam. Pa sljedeći je sendvič. Nema problema. E pa ne, nećeš me zobići. Okay. A, pa to znam. Ali napravit ću slatki sendvič. Biće mi potrebno malo nutele. Namazat ću ovako. Gotovo. A dalje mi je potreban? Manchmallow, da. Idealno. I naravno, čokolada, gde bez nje. A još ću dodati šarene gumene bombone.
Mnogo ih volim. I neću zaboraviti na sos. Biće veoma slatko. Svaka mi čast. I još samo da dodam pucke tebe bombone. I to je to. Kakav košmar? Koliko šećera? Ja ću napraviti najobičniji sendvič. Malo salame, sira. I ostaje samo malo sve ovo da započim. Odlično. Okay. Okrećem na drugu stranu. I gotovo. Bože, nikakva kreativnosti. Dakle, hleb treba dobro ispržiti. Predivno. List salate. Paradajz. A sada, sendviči bez mesa. Šta je to? Moj tajni sastoje. Puževi na francuski način. Kakav užas. Treba da skinem školjku sa njih. Povratit ću. Uj. Nikada ovo neću razumeti. Kakav košmar. I još i nekakve školjke. Strašno. Ma nemate vi pojma. Fuj, to je odvratno. To se zove visoka kuhinja. Ali nešto nedostaje. Tačno, sir d'or bleu. Idealno se slaže sa morskim proizvodima. Jao, ne mogu više ovo da gledam. Bako, šta ti je? Eto, gotovo je. Strašno. Pa, jeste spremni? Wow, cool sandviči. Počeću od ovoga. Joj, šta je ovo? Fuj! Kakva gadost! Užas! Oh no! Ovaj sandvič izgleda mnogo bolje. Probat ću ga. Obožavam slatko. Dobro, i poslednji. Jao, kako ukusno. Jednostavno predivno. Bako, bravo. Čestitam. To. Pa šta je dalje? Sada želim cezar salatu. Cool. Pa napokon. A šta je to? Hajde da počnemo. Seći paradajz je teže nego što se čini. Pa šta je ovo? Pazi se, paradajz. Sad ću te srediti. Hej, šta to radiš? Pazi, mladiću. To je tako lako. Gledaj. 1, 2. Ništa teško. Završila sam. Dodajem to kaliskama salate. I naravno, treba piletina. Što više. Super. Odlična salata. Joj, ovi diletanti. Imam ideju. Malo sveže rukule. I tajnu smesu. Sve to stavljam u blender. I dobro mešam. Uključujem. Odlično. Al se hvali. Sad mi treba šerpa. Sipat ću u nju svu tečnost. Šta ona uopšte radi? Nemam pojma. Čudne. Veliki špric i slamka. I dešava se magija. Kobasica sa pomoću molekularne kuhinje. Dodat ću liske salate. Paradajz. I naravno, piletinu. Ovoliko će biti taman. Malo tost hleba. I naravno, sira. To je to, završila sam. Tačno, umalo da zaboravim. Treba da narendam malo sira.
Ej, šta se dešava? Seći povrće, tako zanimljivo. Jau, opet mi ništa ne ide. Čekajte, znam. Imam cool žvaku. Koristit ću nju umjesto liska salate. Okej. Baš lepo ispada. Ukrasit ću jelo žele očima. Dodat ću manžmelov. I gumene crve. To je to, napravio sam slatku salatu. Ti nemaš pojma. Draga moje, spremni smo. Pa da vidimo, počet ću od ovoga. Jao, šta je ovo? Jao, fuj! Užasno! Definitivno ne. Šta imam ovdje? Pa da, salata, ništa posebno. A ovdje je nešto zanimljivo. To je već veoma ukusno. Ovo je očigledno pobednik. To da, pobeda. Nije važno šta vi spremate i kako. Važno je da vam se to sviđa. Zapratite kanal HahaNom, lajkujte ga i gledajte nove challenge.